19 godina postojanja na tržištu. U zadnjih 5-6 godina smo redovno na Novosadskom sajmu, nalazimo se u Master hali i tu smo da se družimo sa našim proizvođačima, da razmenimo iskustva, da se upoznamo sa onim što je novo, da čujemo kako je njima delovalo na parcelama i da krenemo u jednu novu priču. E sad, kakvo interesovanje? Ima li poljoprivrednike, jel dolaze? Pa danas je prvi dan i iznenađujuće, dosta je poljoprivrednika. Obično prvi dan bude onako neki stidljiv dan. Mi smo imali baš veliku gužu, evo sad je malo pred kraj stalo. Tako da za prvi dan smo zadovoljni. I šta pitaju, šta je ovako nedoumica najčešće kod njih? Pa ova godina i sezona kako je krenula sa vrlo specifičnim uslovima, nedostatkom padavina, hladno vreme, imamo jako šarolike probleme na terenu i trudimo se da sa našim proizvodima pokušamo da nađemo najbolje rešenje za postojeći problem na parceli. Ali ono što ja svima preporučujem, nemojte da čekate problem, nego idemo od početka sa bioforom da bi taj problem izbegli. Znači, krenućemo od tretmana semena da biljka se dobro ukoreni, idemo sa mobilizacijom fosfora, azota, kalijuma da se biljka dobro ishrani, da bude spremna, da joj dodamo kasnije još azota sa nitrogeniusom, da bi mogla da plodonosi da bude spremna. I na kraju idemo sa bioehom, sa aminokiselinama, auksinima, giberelinima, da bi biljka bila otporna na stresove koje joj tek sad slede sa sve višim temperaturama i sa nepovoljnim vremenskim uslovima. E sad, ako ima onih poljoprivrednika koji do sada nisu iskoristili priliku da u svoje useve dodaju neki od preparata kompanije Biofor, da li je kasno u ovom momentu i šta biste bi im preporučili? Ma nije kasno. Usevi su toliko šaroliki. Znači, ima gde je ponovljena setva, gde treba što pre da rade sa Biofor aktivom, da se ubrza ukorenjavanje, da biljka dobro krene sad, iako je mimo svih rokova kasno posejana. Imamo useve gde je blokiran fosfor, gde su kukuruzi pocrvenili, prvenstveno kukuruzi. Idemo sa biopeom da se mobiliše fosfor, da biljka prevaziđe taj nedostatak fosfora koji je nastao i zbog suše, i zbog hladnog vremena. Zatim, za one dobre useve, tipa soje, šećerne repe, sada, prve tretmane koje budu imali kod repe sa fungicidima, kod soje će ići poslednji herbicidni tretman, sa bioehom da pripremimo biljku za stres, da biljka znači, bude otporna i na bolest i na visoke temperature, da plodonosi. E sada ovako pretpostavljam da svi oni koji su željni dodatnih informacija o proizvodima, o efektima, uvek mogu i da se jave i stručnoj službi Biofora i da... Tako je, stručna služba i naš prodajni tim, sve kolege na terenu su tu i uvek smo dobre volje da iziđemo na parcelu, da vidimo šta je problem, da preporučimo šta da se radi, da damo adekvatan savjet. Tako da uvek, znači na našem sajtu su naši telefoni, slobodno nas pozovite i mi smo, neko će od nas uvek izići ili dati onaj pravi savjet. I evo da iskoristimo priliku da sve one koji planiraju da posete Novosadski sajam poljoprivrede obiđu i štand Biofora. Gde se vi nalazite? Mi se nalazimo u Master hali na našem starom mestu već četvrta sezona, tako da ćete nas vrlo lako naći i prepoznati sa našim zelenim bojama. I tu je uvek istaknuta naša BTZ tehnologija, znači da idemo sa biološkim tretmanom zemljišta, da poboljšamo uslove u zemljištu, da bi naše biljke donele veći prinos i bile bolje. Ali ja bi još nešto dodala, ova godina je specifična i mislim da će vrlo brzo, možda za jedno dve nedelje, već početi žetva ječma i da svima skrenem pažnju da ne zaborave bioplug za razgradnju žetvenih ostataka 5 litara po hektaru, da bi se stvorio taj organski deo gde se čuva i ono malo vlage što padne, da bude kao jedan sunđer, da malo vlage sačuvamo, da bi polako otpuštali da se biljka hrani. Znači, idemo sad već polako, nam se smeje drugo poluvreme sezone kada krećemo sa bioplugom i čuvanjem žetvenih ostataka i poboljšanjem strukture zemljišta.